Ja sam bio 82. na 3. u vojci i među ostalog baš to uvek pominjem. Kad sam otišao u vojsku, to je bio jedan bend. Kad sam se vratio iz vojske, to je bio totalno drugi bend. To je već bilo kao, svi su ono bili profesionalci, svi su bili ono kao nosevi, ne znam gde su bili. Nisu se ponašali onako kao što je ovaj, ali pritom ja znam kako su se ponašali i ko su bili pre nego toga. Da. U svakom slučaju to je trajalo neko vreme, ta čokolada je bila prelomna, jer tu je bilo, to je stvarno jedna od najprodanijih ploča, ako ne znate, svih vremena Jeste, u jeste. SFRJ. Koliko pola miliona je Ne bilo? znam, Da, nemam da, pojma. Ja nisam kintu vidio, niti mi je da. neko pravi obračun, jer sam ja bio u vojsci tada i tako dalje. Dobro sam.